Ove subote o 13 časova u emisiji Život u trendu. Evo tu smo malo da vidimo kako naši paraolimpijci vežbaju. Borba, da li se može prohodati. Ti to vidiš kao, da, ja to suštini ne vidim. Imam osjećaj da smo narod koji prihvata rizike. Ovo je moja kuća. I onda sam ostao u invalidskoj kolici. Na to je jako težak period. Ovo bi bilo u stvari vaše stepenište. Ne vidim ja da je kopio, ne vidim nikako gde je padat. Ovde na ovom terenu treniramo. I naravno, važna je ljubav. Jeste usamljeni. I da oni misle da je to dolina suza, dolina plača. Subota u 1, TV Pink.